idemo dalje, nastavljamo. Samo da se presvučem, da obučem nešto suvo i to je to. Prošlo je nekih 10-ak dana od kada smo zamenili ležajeve u vratu kate. Iako se proljeće bliži kraju, leto nastupa za svega par dana. Temperatura na suncu je već sada previsoka. 36 stepeni. To je temperatura, verovatno, koja se meri u hladu na metar visine. A na suncu ne verujem da je ispod 40 stepeni. Ja sam danas uspeo da uhvatim slobodno popodne, a sutra slobodno prepodne. Tako da odmah bežimo sa ove vrućine i sa ovog sunca. Idemo negde što višlje i što dalje od naše kuće. Da pronađemo neki što manji potok, da se što bolje rashladimo. I da pronađemo neki debeo hlad gde ćemo provesti noć. Svega par minuta sam bio na suncu, a evo, već sam mokar. Gori i nebo i zemlja. Sve sam spakovao i odmah krećemo. Bežimo što dalje i što brže. Nikako nije dobro, a što je najgore, sada ne smijem ni da ugasim kvar, tek onda bi nastao problem. Moram da sačekam da se ohladi ovako u mestu, nadam se da će moći. Ventilator radi, sve je to super, ali jednostavno temperatura je prevelika. Asfalt je toliko vruć da jedva može da se zadrži ruka na njemu par sekundi. Jaje sada na asfaltu stiže za manje od minut. Moram da sačekam malo pa nastavim. Konačno smo sišli s asfalta i odmah je mnogo drugačije. Odmah je sveća temperatura, još uvek nije normalna, ali ubrzo će biti. Deni šmuglu sad ode. Hteo sam malo duže da je snimam i evo pobežim i sad sam ostao bez nje, da vidimo da li nije pod ovim kamerom. Kako se kamuflira. Bukvalno mi je nestala. Stao sam ovde, ušao sam u ovaj potok odmah s puta kako bi ohladio hlad, a pre svega ohladio pse. On će brzo spustiti temperaturu sada iznad vode, tu je vazduh svež do hladnjaka. A ja ću sačekati da nađemo neki lep vir, pa ću onda da se ja okupam.
Mali žabac. Ajmo majstore, nastavljamo putovanje. Ponovo pauza. Evo koliko prašine. Pretpostavljam da sam i ja ceo brkovi prašnjavi, oči pune prašine. Kačke, katastrofa. Idemo mi da se lepo okupamo pa ćemo da vidimo šta ćemo dalje. Micka, Zorka. Au. Ko će prvi?
Ne mogu da je dočekam. Ti neko kod mene, ajde. Zorka, Micka. Gde ste bre? A? Evo ga, on odmah ide da ispipa da li ima neka riba u škalji. Dobro se naučio da ih tamo hvata. Koja milina? Jeste plitko, ali je ledeno. Dođi Micka. Dođi Micko moj. Dođi Micko moj. Žiks, dođi. Dođi Zorka. Što se tiče hlađenja, dovoljno smo se ohladili. Ćemo da ručamo, a? Ajde. Evo koliko je sve prašnjavo. Kučići su mi već zgazili na patike, ali nema veze. Čist je kvač bio kao suza, znači kad sam krenuo. Pre neki dan sam ga oprao. Ajde da ručamo malo, pa da idemo dalje. Prešli smo do sada 37-8 km, ne znam koliko sam video. Od kuće. Ovdje smo napravili pauzu i sada idemo još toliko do nekih vrhova gdje ja planiram da prespavamo, pa ćemo tu potražiti neko lepo mjesto. Evo u Bukovim šumama nije samo što je lep hlad, nego i nema nekog rastinja. Samo je prošlogodišnje lišće po podu. Tako da to bi mi najbolje rješenje bilo. Da nađem tako neku bukovu jaku šumu, samo da bude što višlje, da bude što svežije. Želim da mi noćas bude hladno i mislim da ću da uspijem u tome. Da ću da pronađem takvo mjesto. Ovdje je dosta svežije nego u Kraljevu. Ima dosta stršelji, stvarno moram da budem oprezan, pogotovo sada oko hrane, sigurno će napasti na meso, ali što da radi, branit ću se. Ne bi baš valjalo da me neki ujede ovdje. Gledat ću da pronađem zajednički jezik sa njim. Šta je? Joj, gledaj što ga napale muve. Idi, sjedi tamo. Paradajz, moram samo da idem do pere malo. Tu je i papričica. Ovo sam zaledio, to sam tako samo poneo, ali za sada ga dobro drži hladno. Do sad si kukao da ti vrućina, sad kukaš da si glada. Tebi bre ništa ne valja. Sva sreća tebi kučić je ovdje.
Znači bi sve ove muve bile na mojoj glavi. Sve ove muve što su na Živku bile bi na meni. Opet ništa bez Živka. Bez njega sada ne bi mogao da jedem ovdje na miru. Ali neću dozvoliti još dugo da ih ujedaju, da ih napadaju. Evo, da završim sa klopom. Već sam se aman osušio, iako je visoko i ovdje je toplo. Idemo dalje, nastavljamo. Samo da se presvučem, da obučem nešto suvo. I to je to.
Skrenuli smo sa puta, kučiće sam pustio da trče. Koliko muva. Pitam se, hoćemo li naći mjesto bez njih. Noćas ih sigurno neće biti, jer bit će dosta hladnije nego sada, a i sada je sveže. Ali sada su baš počele da me nerviraju. Mnogo ih je. Prešli smo dosta kilometara, inače posle kupanja i posle ručka. Sada smo na nekom malom putu i ja se nadam da ću uskoro naći neko lepo mjesto da prenaćem. Tu je bukova šuma, pratit ću sve višlje i višlje dok ne dođem na mjesto bez paprati da bude čisto. Toliko se lepo diše ovdje, toliko je sveže u odnosu na proteklih par vrelih dana koje sam proveo u centru grada. Se opet sjetio da krene nešto kad ne treba. Eto ga gore ide, sad ćemo da ima da će da preskoči preko puta. Evo ga. Ajde, još malo. Zorica ga lami, inače evo ga ovdje. Baš ovdje. Htjelo je pravo na nas, ali je čulo Zoricu. Čula je Zoricu kako dahće i vratila se. Sad smo baš bili blizu da ga snimimo. Ali ne vredi. Zorica je dahćala. A šta će, grdno umor. A i ne znam da treba da ćuti, možda bi ćutao. Inače, dole pre možda 500 metara Žiks je ne stao, nije ga više bilo, rekao da ga sačekam. I kako se na mjesto tera otud baš ka meni i ide ovuda. Kako to ide sve ivicom da ne možeš da ga vidiš. I ovdje je došlo, evo na 15 metara, ovako ovaj prvi gustiš. I tu šuška, ali nije htjela da izađe. Došla je do tu, oslušnula je, čula da je Zorica tu i nije htjela da preskoči preko puta. A nadao sam se tomu. Ide. Pa kako kad ovako diše, čuje se na kilometar. Opet su otišli, ponovo. Ali sad je Micka krenula prva pa je se Žiks pridružio. I Micka ide, gazi, baš dobro. Baš je piskala. Ovaj put nisu baš blizu, ja ih jasno čujem, ali ne znam kako će to se čuje na snimku. Preće se čuje ovaj roj muva. I ova ovdje umorna devojčica. Čuje se i Živka, ali sad je Micka glavna. Ona je krenula ovog puta. Mogu samo da zamislim kako je ovim divnim životinjama. Pretpostavljam da ima stotine i stotine muva oko svakog malog zeca, a kamoli oko
srna i većih životinja. Meni je teško da trpim ovo, što ih i nema mnogo. A to je zato što je ona sve pokupila na nju. Neka koristi od tebe. Tako se mi zanimamo. Dok čekamo. Jedemo travu. Postaje tamno polako. Sunce je zašlo, a s obzirom da ja tražim gustu bukovu šumu da prenoćim, to je već ovako. U gušćem još je tamnije. Ne znam koliko još vremena imam da će se u takvim šumama vidjeti. Koja je ova? Koji si? Hop! Micka! Dobra si bila, dobra si, jej. A gdje je ovaj ostao još? Pa da čekamo, šta da radimo. Vratio se i glavni karambar. On je našao i vodu negdje, on je najbolje prošao. Došao je sav bala. Ali vidim da mu je hladno. Hladna brada i hladna voda mu je na bradi. Tako da našao je neki dobar izvor. Sad mi dođe da ga teram da me vodi tamo. Ali pošto nemamo vremena, idemo da nađemo neki sporedni put. Još mimo ovog ili ovim idemo do kraja. Da uhvatimo neke vrhove. Mislim da treba da se popnemo još dosta visoko. Sad smo odjednom iz Bukove šume prešli u Borovu. Jesmo prošli više, ali nadam se da ćemo opet ići negdje na Bukovu šumu. Ne bih voleo sada po ovom toplom vremenu da spavam u borićima. To je kameno i tu zna da ima zmija. Ovdje vučemo ruču. Evo ga. Opet da te čekam, jel? Ovo mjesto je prelepo. Ali ovdje neće biti mirnog spavanja. Ovdje nećemo večera spavati samo mi. Svaki list je prevrnut. Svaki. Ovo je odlično mjesto za sve život. Čak ima i trave da pasu. Biće ovo nemirna noć. Puna šuškanja. Nedaleko od šatora i puno lajanja pasa. Da nađemo lijevo ovdje, na primjer idealno mjesto stavim šator, samo mi se ne sviđa što ovaj panj tu blizu, odakle može svašta da izađe, ali naći ćemo neko mjesto poput toga. Samo ću grubo da počistim ove grančice, malo ću da sklonim lišće i pravo ovdje postavljam šator. Ovdje ima svakakvih zverki, a zverke u ovo doba godine imaju male zverke, pa su gladnije i opasnije nego inače. Moram da te čuvam, jesi ti zverka, ali si mala zverka. Ja sam čak razmišljao, kad sam došao ovdje, stvarno je toplo i vedro je, tako da ne verujem da će se vrijeme nešto promijeniti. I razmišljao sam da spavam ovdje, da otvorim ova vrata, da stavim vreću tu, šator pod glavu i tu da spavam.
i da uživam u pogledu, u Krošlju. Međutim, muve. Ima muve. Kako se čuje svaki listić. Baš sam planirao da se lepo odmorim, ali mislim da će noć biti puna zvukova. I dozivanja i kretanja. Ali dobro. Šta je tu je? Da istresemo prašinu, a i tamo malo da napravimo galamu. Da kažemo da smo tu na vreme. Ali to ću morati još puno puta uraditi tokom noći. Hop, hop, hop! Na opasnom smo mjestu, ali je dobro što je sada dan najduži. Vidi se skoro do 9, a kreće možda oko 4 da se razdanjava. To je dobro, što tamo dugo ne traje. Inače, zimi na ovom mjestu, to nikako ne bi bilo pametno. Sada mi je malo žao što nisam na nekom vidikotu. Sunce je tako crveno, samo ja ga vidim jedva kroz drveće. Ne mogu nikako da ga uhvatim negdje na čisto pa da ga malo snimim. Malo mi je sada to žao. Ali dobro, ne može uvijek da se snimi i zvezde, i sunce, i mjesec, i noć. I ova predivna šuma. Nekad mora nešto i da ostane za sljedeći put. Inače, prelep dan. Vreo. Jutros je bilo tako vrelo u gradu. Ne možeš sekundu da pretrčiš preko sunca, a da ne budeš mokar. A ovdje je tako sada lepo, tako sveže, tako tiho. Ja kada izgovorim reč, čuje se još 3 puta tamo odzvanja. Ja ću još malo da stojim ispred šatora, da uživam u ovom svežem vazduhu, a onda ću ući u šator da odmaram. S tim što, kao što sam rekao, ovo stvarno nije naivno mjesto gdje sam stao da kampam. Moram biti pažljiv. Moram se čak buditi i preventivno, da izađem, malo da pljeskam rukama, malo da se razgalamim, kako bi neka divljač nova koja je u prolazu večeras tuda promijenila svoju putanju. Ove što su sada krenule da se hrane, a one sada kreću u sam mrak, one su mene već čule. Sve one koje su ovdje okolo ovog mjesta, one su mene čule i one su se pomerile odavde. I one noća sigurno neće proći ovuda. Ali one koje su noćas zaspale na 2., na 3., na 5. brdu, čiji je plan da noćas pređu preko ovog brda, da se ovdje malo hrane, da ovdje prošetaju, one će kasnije stići do ovdje. Tako da moram izlaziti, moram pričati, moram galamiti. Nije ovo ni malo naivno. Nekom na snimku ovo možda izgleda jednostavno i prosto. To je lepo, tu dođeš, prenoćiš, staviš šator gdje ti hoćeš, tu si, spavaš. Nema mirne noći u prirodi. Šuma je puna života. Ili ptica peva, ili detlić kljuca u drvo, ili se srndać dere, ili vukovi se dozivaju, ili kukaju lisice. Svaka nadmorska visina, svako područje ima drugi sloj životinja. Ukoliko je ovo područje gdje su vukovi, recimo, ovdje nema srna, nema ničeg drugog. I nema tog ružnog zova srndaća. Ali ima ovog opasnijeg. Sve to ima svoje. Ali dobro. Ja sve to volim. I zato sam ovdje. Mrak je pao.
A meni se prispavalo baš. Bio sam na polju do samog mraka i pridremalo mi se. Mislim da neću dugo biti budan. Sada mi se ni čaj ne pije. Samo mi se spava. Moram malo samo da zavedem red. Ova vreća mi se dobro slaže uz kanama. Kakav dan. Tri 27. Evo ga ovaj. A čujemo lišće kako nešto ide obilazi. Ovdje je neki lepi leptirić. Čekaj da probam bolje da radim. Ajme koliko hoćeš. Ovo je ne znam koji put da moram da izađem da se razgolavim. U međuvremenu spavam lepo, kad zaspim. Dobro, ali čas je tako ovaj digne usput. Moram da idem to da najurim pa da se vratim da spavam. A 7:30 je. Napolju su zvuci neverovatni. Idemo da spremimo doručak. I moram da se vratim kući. Posao me čeka. Posao zove. Moram da se vratim svakodnevnim aktivnostima. Inače, rado bi proveo ovde ovaj ostatak proleća i celo leto. Sve dok se temperature u Kraljevu ne normalizuju. Ovdje je tako lepo, sveže. Čekaj, Žiks. Oj, Mičko moj. Hoćemo da doručkujemo? Hajde da spremimo jedan lep doručak i da idemo kući. Prvo ću da skuvam jednu kaficu, dok pijem kafu, spremat ću doručak. Uživati u njegovoj pripremi, uživati u ovim predivnim zvucima. Kolika šuma, koliko ptičica, koliko mira.
Sad može doručak da se sprema polako. Svi spavaju. Samo kralj je budan. Prvo, kao i uvek, ide za kralja. Nosi tamo, nemoj tu to da mi jedeš. Evo jedno iza tebe. Evo jedno iza Militu. Ti si tvoje pojeo. Daću ti još neko, stani. Čekaj iza mene da ispršim. Ovo je gotovo. Neće to tebi da se svidi. Ej, nema potrebe da se svađate. Zorka, ne diraj. Nemoj da mi kvariš ovaj mir.
pojeo sam sve i dobro sam se najeo. Što se mene tiče, ja bi mogao ovde da ostanem i da živim. Ali moram da se vratim svakodnevnim obavezama i svom poslu. Ja danas moram i da radim. Stomak mi je pun, psi su siti. Svi smo se lepo najeli i lepo odmorili za ova 2 dana. Za ova 2 po pola dana. Sada biram najkraći put ka kući. Kako bih mogao da stignem kroz par sati i kako bi mogao da stignem i na svoj posao na vreme. Ja vas sada pozdravljam. To bi bilo sve za ovu turu i za ovu avanturu. Pa se vidimo u nekom sljedećem videu. Hvala vam što ste uz nas.